sasvim slučajno sam navratio u galeriju pre 10 dana i čuo sam za taj konkurs. I onda sam se nećkao hoću li nešto raditi ili neću li, pa su me kolege kao natrela, ajde napravi nešto, ba da sam ja ranije godina dosta slika, okej. Okay. Imao sam dosta uljanih slika, pravio sam grafike na tu temu i tako. Onda mi je pala ideja, pa rekao, ajde, pošto u zadnje vreme radim skulpture u čeliku, u metalu, u raznim metalima, kombinaciju sa drvetom, pa da pokušam da napravim jednu takvu skulpturu. Došao sam na ideju da napravim jedan mladalački par, jedan zaljubljeni par i eto, skulptura se je ostvarila. Dobili ste nagradu, jeste li uzbuđeni zbog toga? Koliko vam ovo znači? Ipak je ovo priznanje u gradu u kom stvarate. Da, znači mi u svakom slučaju. Hvala kolegama što su tako procenili ovaj i način da vrednuju i poštuju moj rad. Ja se bavim umjetnošću skoro 50 godina, eto, od osnovne škole pa do dana današnjeg. Mogu reći da je to, umjetnost je nekakva prokleta stvar. Proganja vas celog života, ne možete bez nje, morate da je konzumirate svakodnevno. Znači, morate svakodnevno da stvarate, da ulažete velike novce, to sve puno košta, ali eto, na neki način se vrati kao satisfakcija kada dobijete neku nagradu i eto, dobijate nova krila za neke nove buduće radove.